Ovih dana podigla se velika prašina oko Dalile Dragojević i njenog novog dečka, a sada već i budućeg muža. Dalila Dragojević napravila je pravu pometnju kada je na svom storiju objavila fotografiju poklona prstena koji je dobila i otkrila da je upravo rekla sudbonosno da. Ubrzo se podigla velika prašina i svi su brujali o tome da Dragojevićka ponovo staje na ludi kamen, iako se još nije zvanično razvela od Dejana Dragojevića. Sada je Dragojevićka objavila skupoceni poklon koji je dobila od svog izabranika i u pitanju je Rolex sat sa posvetom. Dugo smo ga čekali i na kraju dočekali sa posvetom. Gringo, napisala je Dalila u opisu videa, a na satu je bio očigledno ugraviran datum početka njihove veze, 30.7.